Ćao ljudi, mi smo Anđu i Daniel. Dajem vam challenge da nađete nekog čoveka ispred kog ćete da dođete, da čučete i da glumite kokoške. Početka videa želim da vas obavestim da su izašle moje majice, tako da ako želite da poručite ovu majicu ili drugi model, stavit ću vam slike okolo kako izgleda i koja je fora sa njim. Možete to da uradite u linku koji će biti dole u opisu ovog videa. I također uz majicu ćete dobiti i moju fotografiju sa potpisom. Sad treba da potpišem 300 ovih fotografija, tako da bit će zanimljivo. Sad možemo da krenemo sa videom, a vi nakon videa obavezno posetite link u opisu. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Sa mnom je tu Nađa i Anđela sa kanala Anđela i Nađa i njihova sestra Marija. Uglavnom danas ćemo Anđela, Nađa i ja da radimo kao neke izazove i Flor iz lava u Parizu. Tako da bit će prezanimljivo, nadam se da će vam se svidjeti. A usput Flor iz lava! Dajem vam challenge da nađete nekog čoveka ispred kog ćete da dođete, da čučete i da glumite kokoške. El ko je? El smete, ajde. El smete. Ajde, ajde, ajde. Samo malo. Evo mogu. Čekaj, čekaj. Hoćeš ja zajedno s tobom? Ajde, ajde, ja ću da vas snimam. Ajde, ajde. Ajde, Flor. Ajde. Ne bi preživeo. Kaj mi je stalo? Ja sam sad, ima rupa, ja ne znam da li imam, srce mi je stalo. Znaš kako klizam? Ne, te da vrata. Ne, ideš, imaš izazov da otvoriš vrata od taksi, kao da uđeš i da kažeš, a, ipak neću i da izađeš, ajde. Kao da uđeš. Sedni, sedni unutra. Šta je bilo? Ja otvorio čak vrata i kreta da skoču. Jao majko. Zdravo, zdravo, ne, ipak ne. Isus, koja od vas dve hoće? Okej, Nađa, da sedneš pored ovog čoveka u kafiću i da mu pričaš nešto. Kao što priča, ima s te strane sedni. Ajde. Čekaj da vidimo da smo. A dobro, šta ti rekao? Ja ga pitam, kao rekao sam dobro. Kako ste dobri? Nego ljudi Flor iz lava. Jedan, dva, tri, čet, pet. Ne mogu da se pomoći dobro. Bravo. A udarila sam se na ovo. Nisam se pokrela. Pogledala se. Ja ću kažem prste, nama je prst.
tako ja znam na koji prs se prosim. Sad ćemo da kao ukrademo Anđele kameru. Znaš ti njenu facu? Sad je fora, vidjela sam. Ali sad je fora da nisam snimila. A jesi vidjela facu? Ne znam! Kaže... Daj da čujemo. Izvini, daj da čujemo. Izvini, a znaš i njena faca kao... Gimme ti kao... Samo što mi nije dala kameru. Ne, sirala znači. Za tebe, Nađa, da odeš onom čovjeku ispred kameru i da igraš da te snima. Nekako se smije. Viš kako te smiješno! Jel vidjela? Da. Teško vučiti non stop na dole. To za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako jeste obavezno bacite like, obavezno. Dole se subscribeite na ovaj kanal, subscribeite se svi na Anđelin i Nađin kanal i pogledajte njihov video, bit će vam link dole u opisu. Vidimo se ljudi, pozdrav, ćao, nemoj biti neutralan, like ili dislike, ali klikni, ćao.